Anđela Đuričić došla je kod Zvezdana Slavnića koji je sedeo sa Lazarom Čovićem Solom, a on joj je odmah zamerio što u kratkoj pidžami šeta po Beloj kući. Potom je uputio naredbu da se momentalno pokrije i obuče. Bio je veoma izričit, ali i grub. Samo se ti obuci u trenerku, obuci se, naredio je Zvezdan. Nakon toga, Anđela je poslušala svog zvekija i uputila se ka garderoberu.